Sa Sinišom se nisam čuo jer nemam broja, ali sam se čuo s jednim našim zajedničkim prijateljem. Kad je Siniša, kad sam čuo da je obolio, pa mu je prenio poruku, onda on prenio meni njegovu. Kao u tom kontekstu, kao ako bude šta zatrebalo, ja sam vam svom prijatelju rekao samo mu poruči da mora izdržati, da je ne znam šta, da jednostavno da kad vidi da ne može, nek se digne iz kreveta kao god zna i ne hoda. Jednostavno da pokaže ono da hoće život. Jer ti u toj bolesti, ako neš pokazati da hoće život, dotučet. Jednostavno moraš biti psihički jak, drago mi da se izvuku, bez obzira kako će to sad neko komentirati ovako onako. Mi znamo šta je Siniša izjavljivo tih nekih 90-ih godina. Ali to je njegovo mišljenje, njegov izbor i on iz jednog grada. Heroja, kako ga hoće nazvat, Vukovar. Tamo imao svoje prijatelje, ovo ono. I znam ljude koji su mu pričali o Siniši, znam njegove kumove Hrvate koji su sa Sinišom kumovali. Ali svaki ima svoj izbor. Jednostavno, što bi ja nikad u životu nisam, znao i moj pričan protiv Banja Luke, no, to me ne interesira. Ono što mislim, to zadržim za sebe, šta ću rad zadržim za sebe. Ima ljudi koji možda iz nekog straha ili iz nekog dokazivanja, ili ne znam čega, su radili to što su radili, ali to je njihov problem, nije moj. Što se tiče Siniše, ali još nema problema. Kad sam čuo da je obolio, kažem, odmah sam mu nazvao njegovog kuma i ako nazovi ga, pita ako mu šta treba savjet, ako želi popričati, jer ja sam to prošao. Ja sam čak prošao goru dijagnozu nego što je on imao. Jer kod njega je dijagnoza u ranom bila, u mene već bio treći stadij, već je bilo, aj zdravo. Tako da, ja kažem, ne daj Bože to nikome, najvećem neprijatelju to ne poželi. Ono što sam prošao, stvarno, najvećem neprijatelju ne bi to poželio. Ali to je život.